moj novi video, kao što vidite po naslovu, Amina i ja vam danas snimamo jedan video u kome nismo princeze, ali možemo i to. U kome ćemo biti bliznakinje, dakle sestre bliznakinje koje rade apsolutno sve isto, oblače se isto, šminkaju se isto, jedu isto, žive isto, dijele isto pečka, dižu isto, idu na isti event, sve rade zajedno potpuno. Amina i ja smo skontale da smo inače vrlo, vrlo slični, tako nam je zapravo i palo na pamet da snimamo ovaj video, jer generalno bukvalno imamo orme prepune istih stvari. Tako da, danas ćemo stvarno raditi sve isto, sad vidim da je Amini radna kosa, tako da će sestre bliznakinje morati da ju ubije tu kosu. I naravno, uživajte sa nama tokom ovog videa i pogledajte video koji smo snimili za Amin kanal. Ajmo sad da pošaljimo. Ljudi, naravno, prva stvar koju radimo kada ustanemo ujutru, idemo na doručak. Apsolutno, čim progledamo idemo prvo jest, klasično nazije. Ali mi nazije idemo nešto kao cool, što možemo slikamo za Instagram. Tako da se bacamo na doručak. Ljudi, ja sam bila bolja sestra, tako da sam ja pripremila za meni Aminu doručak, pogledajte koliko sam ga dugo kuvala. Ne, ješćemo grčki jogurt, zato što je to kao nešto što je fancy, što možemo slikamo na Instagram. Također, naše lutkice su tu sa nama, moje pogrbljene ovdje. Lejna povraća, znači Leo u svakom videu povraća. Dobro, devojka je pila sinoć, ajde šta snimi, to znaš, ali god nikad niste povraćali, neće se pravi da to pije. Uglavnom, Mina draga, koju ćeš kaščicu, obe su ove kao šoljice, vidiš? Jao, jesu slatke. Ja mi pokažem ako ne vide ovako izgledaju. Ljudi, premedeno. Koju želiš da uzmeš? Ovu. Dobra. Jogurta mi je istinače, shvatila sam da mi u ovim videima dajemo previše reklame nekim proizvodima. Ajmo, kri koji je jogurt, pokaž sam boju. Šalim se, ali ne, od višnje i ovaj obožavam, bukvalno obožavam. I realno ide nam uz pidžamu, ljubi. Da, slažem se uz pidžamu jer je roze skroz i onda sam kao taj morala i da... Ja sam ovo moram slikat sad, tamo da sam i da nam postavljaju pitanja za video. I na kratka reklama. Pauza. Pogledajte moje maske, idu na telefon! Ljudi, ukoliko želite da naročite, kako je ovo bilo random i šistomira! Šalim se, ali stvarno, ukoliko želite da naročite maskice sa mojom slikom, pokazat ću vam kako je kada se otvorim, dakle ona ovako izgleda. Obavezno, podijelite linku ću ostaviti u opisu ovog videa, šalje se u sve zemlje, tako da obavezno pogledajte i moći ćete da ih naročite, mislim da su mnogo slatki, hvala puno Nikoli Trajkoviću koji je radio sliku za ovu masku, koja također stoji i na mom YouTube kanalu i također roze. Amina, se tebi sviđa. Iskreno predivna i ne kažem to zato što svi se... Ne, stvarno je slatka maskica, to sam rekao dok je još stajalo i dok nije bio sniman ovaj video, tako da... Ajde sad idem real talk, kad smo već na ovom doručku, spil da ti, da te pit... Samo da slikamo. A slika, ja ti! Pošto mi nekako uvijek kada sedneš da jedeš, nekako to mi je neko vreme za taj neki ozbiljan razgovor. Ja sad baš imam da te pitanje na ozbiljan. Ovako glasi moje pitanje. Slušam. Dok se nismo upoznale. Dobro. Šta si kao loše mislila za mene? Ja si mislila kao nešto loše za mene? Nemoj da kažeš da nisi! Ako stvarno nisam, zato što meni je Aydin, prije nego što sam ja nju upoznala, rekao da je po njegovom mišljenju Lea najsličnija od svih youtubera meni. Tako da sam ja već ono prije nešto tu što je ikako upoznala, stvorila lijep slik o tebi. A na BTF-u je bila stvarno jako fina, baš uljudna, ono nije ni sekunde je bila umišljena za razliku od pojedinih. Tako da sam stvarno imala lijepo mišljenje. PayPal račun, 50 evra uplaćujete, ukoliko do sljedećeg videa dođemo do 1000 evra, Mina govori koji ljudi su umišljeni. Nemimo pare, ajde sad je, ne 1000 evra, sad imamo sve. Ja kad plaćam kirije, znači i život u Beograd finansiram tako što se grebem od drugih ljudi. Ubiću se. Ne, stvarno, rekla bi da sam imala loše mišljenje jer nemam ja problem s tim da kažem, ali nisam imala. Ono sad rekla da sam imala loše mišljenje jer prekinula snimanje videa, zvala drugu osobu da budu blizanki. Također, još jedna stvar koju ne smemo da zaboravimo da uradimo. Svi će se pitati inače zašto nisam stavila moju masku na telefon, zato što sam ih bukvalno jutro zobila, stavit ću moju masku, tako da ne brinete. Biće u videu. Šta treba da uradimo sada, jeste da treba da objavimo naše slike na Instagramu, tako? Da. Koje smo zapravo i slikala neki dan, kada smo snimale prošli video činimo dobra dela i živimo život kao Kendall i Kylie. I naravno bacit ću vam slike ovdje u video da čisto vidite kako su ispale i na njima su bukvalno bliznakinje također, tako da mi smo always twins. Nimalo mišljeno. Ja kada kažem da sam u sebe, bože, koga sam lepa! Žalim se, ali ne, stvarno sam moja... Nakon što sam sredila sliku. Facetune je život, mislim to. Da, eto, mislim za to već nekom zapravo video pričala, uvijek to volim da kažem, pošto stalno vidim te neke nove komentare, kao ja, ovaj se photoshopira, onaj se photoshopira, i te gluposti, naravno da je svaka slika na Instagramu sređena i to je potpuno normalna stvar, kao i kada uzmem pa crtam nešto pa hoću da sredim taj crtež, ili kao i kada šminkam, gledam da se našminkam najbolje što mogu, tako i sliku sredim najbolje što mogu. To ne znači da odmah kao pomerim sebi kuk.
dovde, ako bi ovde, ali razumete što hoću da kažem. Ljudi, objavili smo slike, svi nam lajkajte slike. Ljudi, kao što smo vam i rekle, treba da se šminkamo, to ćemo nekako prvo uraditi, a poslije ću onda ja Amini da uvijem kosu da bi bile iste. Inače, pišite mi u komentarima kako, da li vam se dopada moja nova boja kose, pošto sam se juče farbala, by Paula Hairstyle, nju reklamu. Da, treba da se šminkamo. Razmišljali smo da li imamo nešto na plavo sa Jeffree Star Blue Blood paletom, iako nam to uopće ne ide uz outfite, ali zašto ne bismo spojile nespojivo i kao i uvek zapravo što uradimo i na kraju to se nekako ispadne cool. Ukoliko se sjećate, ja sam ranije radila baš tom paletom neki kao cool makeup, ali ne znam kako će ispasti, tako da je možda bolje da samo kao dolijemo plavo, da, što neko rekle. I ništa, onda možemo da počnemo da se šminkamo. E da ti meni sad reci gdje da ja stavim kamer. Hello ljudi, kao što možete vidjeti našminkana sam, odnosno fali mi još Karmin, ali polako. Amina i ja smo se zajedno dogovarale kako ćemo da se šminkamo, moja sestra i ja. Vidi se da joj sada fale trepavice i Karmin. Čelave oče, znači bukvalno. Bukvalno, da. I trenutno stavljena na story naš prošli video koji je izašao. Bili smo u fazonu da smo se okej našminkale, da li ne, jer sam ja tražila da stavimo neke eyelinere, neke gluposti, ali na kraju mislimo da je stvarno skroz okej ispalo. Ja samo želim da vidite moju ruku. Bijelo ovo je lepak, karmini, obrve, znači sve je trenutno na mojoj ruci, idem to da isperem i provadila sam da u svakom videu kad god isperem i dalje imam fleku neku na ruci, tako da znam se da nisam prljava. U svakom slučaju, Amina i dalje postavlja story i ne želi da se druži sa svojim sestrom bliznakinjom. Želim vam samo da postavim. Ljudi, Aminin i moj outfit za Delta City je spreman, ja se izvinjam što sam ovdje ispriljala ogledalo. To je Mina zapravo ispriljala, kako si ti to drugog sestra? Bliznakinja kada si ispriljala ogledalo. Znači ovo je bilo pravo ono sestrinski kada okrivljujete na drugu osobu, ja nisam prišla ovom ogledalo. Imamo iste ogrlice, iste haljenice, samo druge bojice i iste šnalice i naravno da bi imala iste frizure. Sada me Amina mučila da ju ja editujem kosu, sam tjela da kažem da ja ujem kosu. Ali ja sam previše dobra, tako da ću to uraditi sada za nju. I imaš još nešto da kažeš? Zanimljivo, ajde da ti snimimo taj make-up lookić. Ne sviđa vam se trepavice, zato što Lea mi je namjerno dala neko ljepo koje nije htjelo da funkcioniše i da surađuje sa mnom. Moja rođena sestra me sabotira. Naravno, iako smo mi iste, ja moram biti lepša u svakoj životnoj situaciji. Dođe da nas vide ljudi. Ja sam ja ovo nešto zoomirala malo, jesam. Ljudi, znači ovako izgledamo. A lepe smo. Sada smo lepe. I ljepše. Koža grepe! Uglavnom, sad ću da ja ubijem kosu pa će ona biti još lepša. Ajde ponovi sad to što si rekla, izvini, zbog kamere. Ljudi, ja se znam što sparavljam, ali Lea me tera, muči me. Uglavnom, svi su mi u inboxu ljudi pisali da smo Lea i ja iste, da znamo isto sestre blizankinje. Bukvalno svi ste u fazonu, aj pa vas dvije ste iskupljene sestre, teorija zavjere. Tako da, dok još nismo rekli uopšte da to snimamo, ovo znači... A samo da kažem, pogledajte vi ovog frizera od Leje Stanković. Ja sam je ubila... Salon. Iskreno hoćemo li narastiš na 4000 u ovom? Ljudi, molim vas, evo svi ćete biti u mom vlogu. Mislim, nije baš vlog, ali dobro vlog. Ajde, zovite ljude da budete u lajnom videu. Snijemo live, imamo 3500 trenutno i hoćemo da bude 4000 da možemo da slikamo. I da možemo da idemo, jer ja možda crknem koliko sam gladna. Isto. Molim vas, pišite mi u komentarima kod lajna video da znam istoriju na grande. Da budem sretna, molim vas. Nema veze ljudi, ništa, najde da mi se odvijemo tu, da mi se javimo, volimo vas puno, ljubimo vas puno. Vidimo se. Ćao. Eto, i da, imate videe i na njenom i na ovom kanalu dok ne izađu novi. Stvarno, sredile smo se, sad ćemo idemo u Delta City. Idemo u McDonald's da jedemo. I... znači, toliko se vidi koliko djevojke dobiju na samopouzdanju kad se našmukaju. La, ja sam se mwah. Da, mi smo Uglavnom, ljudi, stvarno, spremne smo. Idemo, sada krećemo. Idemo mojim autom i da čekam da vozim Minu. Kako vozim? Znači, vozila sam ti. E, Lea, ljud, top vozi, ali ozbiljno, zato što je mnogo miran vozač. A parkiranje je najbolje. Hello ljudi, evo smo u kolima, klima se kod mene naravno uvijek čuje najjače moguće. Idemo do Delta City-a, a Mina je previše srećna zato što idemo u McDonald's. Ja sam previše sretna što imam lokne. Rančići, kakvi su. Da, Mini se neće mnogo dopade kako sam je uvijela kosu i baš me pohvalila. Da. Mnogo sređena. Da, govorila sam sada prije svakog izlaska, ona mene šminka i ja njoj uvijem kosu. To nam je nekako deal. Ima da haramo po Beogradu. Inače, sedim obe na gaćama jer su ove haljine prekratke i ja jednostavno obožavam ovaj naš outfit do grada. Za do shopping centra u dalo podne na jedan lagani ručak u McDonald'su, prosto je genijalan. Sad je tako da javljamo vam se, tri, još bolje. Tako da javljamo vam se kada stignemo.
Stigli smo u Delta City, pogledi su počeli. Znači, malo pre prošla žena sa detetom, bilo pa sam ono, bože me sačuvaj, samo da mi ćerka ne bude ovakva, ali dobro. Naše majke nas vole, jel tako, posle sa majke. Ovim putem idemo u McDonald's. Jel, danas je subota, jel tako? Yes. Mi smo izabrali najgori dan za dolazak u Delta City. Ja sam mislila, ja sve da me razmišljam, radni je dan, nema puno ljudi, u 3 popodne još rade. Koli ti je gužu za Mac? Ne, ovo je jednostavno prelepo, ja je jedva čekam. A nas je ovako obučeno. Ljudi ovdje sede i jedu, da, prelepo, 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 ova haljina se više diže, evo svi imaju jedan genijalan prizor ovdje. Dve develice debele, su uzele pite, sladolede, naravno pavlaka sos, duple čizeve i ja ne mogu da izdržim da ne počnem da jedem vlog u vlogu. Naravno, sve smo isto uzimale, tako da ne brenete, mi smo sestre bliznakinje. Cheeseburger, kao najveća ljubav u životu. Ja sam svojca, da. Na prvom mjestu što se ljubav tiče ti je valjda sestra. Naravno. A onda cheeseburger. Najlepši. Amina se još uvijek bori sa pomfritom. Bušim se, bukvalno. Kako je bilo? Bilo je predobro, ali mi je sad malo zlo, ispavam se. Jedino, jedan period kada nismo gledali kao da li ljudi gledaju nas, to sve je bilo dok smo jele. Sad već kako nisam gladna, tako opet gledam kao ko nas posmatra i to. Ono kada toliko jedeš da ti si vrat u boji, pa moraš da skineš ovdje, staviš na stol, ložiš i uzmem da jedeš. Pojed sve, moje da ti dam. Istrčali smo iz Delta City-a. Meni nije dobro ljud, moj kolica se prejela. Je, isto, treba još da nas vozim kući. Baš mi se prejela, baš. Ništa, ljudi, idemo kući i to je to. Javljamo se dati, treba Jenny da nam dođe. Da čekam da im njenu reakciju na to što nas gledali znaki. Jel ona ne zna to? Ne zna. Biće zanimljivo. To će biti veselo. Ljudi, ona mi je Jenny. Ona ne zna, inače da mi izgledamo ovako kako izgledamo. Čekaj da te čao. Jeste. Ćao. Ćao, ćao. Sada ste izde. Snijemo video da smo sestri bez znakinje. Kako ti se dopadamo? Prelepe ste, stvarno. S vama. Sviđao mi se. Ovako, uživo. Jeste kao twins. Jao. Ljudi, Jenny je došla, to što ćemo zajedno da idemo danas na event. Jenny se još nije spremala, tako da kada se bude spremila, snimat ću vam je. Ali u svakom slučaju kažu da se dopada kako mi izgledamo, jer bože, sunce mi bije u oči. A generalno mi bi sada trebali da promenimo malo outfite i da se spremamo za snimanje. Kada malo prvo popričamo sa Jenny, pošto kako je ušla, tako sam joj odmah ubalila kameru. Dok Amina i Jenny tamo pričaju, čekajte, ja ću vas ili ovdje da ostavim, a? Ajde ovdje, da mi ispričam jednu priču. Amina i ja smo upravo imale našu prvu svađu o životu, zato što se meni jako oblači ovaj top, a neki dan smo se dogovorile da će ona obući ovaj, a da ću ja obući one što sam nosila u TikToku i svoj mi bushalter. Ali ja sam skapirala da mi se zapravo mnogo više nosi ovaj, zato što sam pre neki dan nosila onaj plavi. Ali Amina ne želi da mi dozvori da ja obučim ovaj. Imale smo prvu svađu, te poenta. Sada ne znam šta da radim, stvarno, zato što bukvalno ne znam koje biciklistički da obučim na ovo gore. Nekako se osjećam kao da mi ništa neće ići. Mi smo rekli da ćemo malo da nešto popravimo, da radimo šminku. To se završilo. I znamo kada nas je neko bokserom radio. Uglavnom, malo smo popravili šminku, Kim je nije vezana kosa, odvezat ću je i ja uskoro. Obe smo bili majicama sad dok smo se sređivale. A treba da obučemo posle nešto Top i pantole. Da. Ja, meni se spava, jako. I meni. I zapravo i Amini. Vidite, prave smo sestre, u isto vrijeme nam se spava. Da, ja sam samo skinula ogrlicu, ja sam mislila da ćemo udaviti. A Amina nije htjela da ispuni ovaj izazov i krši ga i nosi ogrlicu dok i ja ne nosim. Nije mi rekla da je skinula ogrlicu. Pa, vidjela sam djevojko, pratim. Ja sam joj bajde i popravljala šminku da vidite da sam ja dobra sestra, da nije samo na meni uvijala. Da, samo što to nismo snimili jer smo bukvalno potpuno zaboravile. Uglavnom, ništa, spremamo se dalje, tu je i Jenny. Evo da se vidi njena šminka, samo i treba i cefalu. Treba da ih zalepi i onda kada budemo išli event, snimit ćemo vam outfite. Amina i ja smo uskoro spremne. Bukvalno da čekam da vidite i moj kompletan outfit. Zapravo zajedno da nas vidite, jer stvarno mislim da smo potpuno twinsi! Kao i uvijek. Da. Ovo nije samo za video, ovo će svak često sigurno dešava. Da. Ja sam puno ljepša s ovim trepavcama, ljudi. Mislila sam da će ti kažeš da si puno lepša od mene. Ja ću sve sestri kreći da ona je ljepša od mene. Ja, ti si stvarno divna devojka. Ljudi, Amina i ja smo spremne. Kao što vidite, imamo iste pantalone, iste topove, samo u drugim bojama. Da makar malo budemo različite. Da, tu nam je Jenny, ona će nas naravno snimiti na eventu, čisto da vidite kako je ispao kompletan outfit i sve zajedno. Tako da nadamo vam se da vam se dopada, isto koliko i nama. I da smo skroz twinsi. Pa, realno jesmo. Znači, minjali outfit, da vas je svi kuzite. Tako, da vam se dopada.
Naravno, Amina i ja nakon eventa došli da jedemo, jedemo isto. Jenny jede... Ćao! Da, jede nešto za decu, presatko je, to je pomret. Umreću. Amina i ja smo naravno naručili isto, to su neke pileće rolnice, inače nisam znala da je hrana u kafeteriji ovako dobro. Da, imamo isto kafu bez one okulare. Da, da, evo ga, vidi se. Ljudi, došli smo kući, meni je ovdje izašla neka guguljica od koje ću da se ubijem tipa. Skinula sam trepavice još napolju. Izašla guguljica. A skinula sam inače i ogrlicu. A što šapuću? Pa nema nikoga. Uglavnom, ljudi, sad ćemo da skinemo šminkicu. To je micelarna voda. Koristimo ovu jednu micelarnu vodu. I tu su negdje tuferi. Not sponsored. Da, ovaj video nije sponsorisan. Sve same smo platile, kupile svojim parama što su nam bogati momci investirali. Ne imamo ni to. Ovaj, tako da, ništa, aj sad skinemo šminku pa da im sjavimo poslije iz krevetića našeg lepog. Okej. Okay. Ljudi, to je bilo sve što se tiče ovog videa. Amina i ja smo bukvalno mrtve umorne. Idemo da spavamo, da prespamo još ovo večer kao dvije sekice bliznakinje i tako. Pišite u komentarima ukoliko stvarno ličimo, pošto nam je to dosta ljudi rekao, tako smo zapravo dobili inspiraciju da snijemo ovaj video. I eto, možemo da nastavimo da budemo sestre bliznakinje. I držite fige da me Lane gurne s ovog kreveta. Sad kad te gurnem, kad odletiš, sestro bliznakinju, ja sam starija. Nisi. 2 minuta sam pre izašla iz manje. Nemoj da lažiš. Ovo je bila druga svađa za dana. Imali sam da je svađa, da je druga, to i treća, znači toku noći ćemo nešto se posuđemo kad te gurnem s kreveta. Pa ja ću tebe kroz prozor, uglavnom to bilo sve. Okej, uglavnom ljudi, laku noć, idemo da stavamo. Ljubimo vas.